Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Uglavnom, šta danas, Sone, ja radimo, Sone, brate, reci. Da, igramo, znači, Fortnite-a, braćo moja, igramo ponovo ono bildanje, razumiješ, tamo vamo, takmičimo se i te zajebancije, znači, lajkujte ovaj video, idemo, pa lajkujte, koliko ćemo lajkova, Impe? Koliko pa, ćemo lajkova? Kod mene 10.000, kod tebe 15. Može, znači, ne, obrnuto, kod Impeta 15, kod mene 10.000 lajkova, znači, lagano. Nije bitno, lajk, uglavnom, šta radimo, znači, ljudi moji, building challenge za vas koji ne znate, Šone i ja se takmičimo, ko će bolje napraviti neku stvar, dvije platforme, ovo je moja. Ovo je Šoneto, a i tu pravimo, znači ovaj put tema je kuća spužva boba. E, da, ja sam znači u prvoj epizodi kod sebe bio radio ono tank tamo vamo, vidjeli smo da to podržavate, pa smo Impe i ja odlučili da to sad znači napravimo ovako. Impe, da li si ti spreman, Burazir? Spreman sam, ali prije nego što krenemo, slušajte ljudi, znači vi dole u komentar obavezno predlažite neke teme za sljedeće videe koje bi Šone i ja snimali. I tema sa najviše lajkova, to radimo u sljedećem videu. Upravo tako. Uglavnom, ja vama neću pokazati Šonetovu građevinu, znači isto neće tako, Mira vidjeti, nego njegovu... ću šut konj jedan, Čusi nego ću otići na njegov kanal i vidjeti kako je to on izgradio, tako da i vi idite svi na njegov kanal dole u deskripciji, izašao je video odmah kad imao, tako isto, da, isto pogledajte to... njegovu građevinu. E, isto to važi i za Impeta. I ocjenjujte nas u komentare. U, obavez, slušaj, obavezno, ja sam spreman, Burazir, da li ti spreman? Ja sam već pripremio majmun jedan. Da, joj, vrijeme. Timer, 10 minuta. Stan da dođi, Mija, stan da ne bude posle čitovanje. Hajde, jesam spreman. Majmune, majmune, znači imaš sve materijale, ima Mija, tako da možemo krenuti. Dobro, ajde ti, hoćeš ti. Joj, 10 minuta je premalo, ali nema veze, potrućemo. Idemo, 3, 2, 1. Krenulo je, to ja, počelo, idemo, počelo, još one. Uglavnom, ljudi, joj, ljudi moj, mora ovo ispast, joj, ovo mora ispast kako treba, sine, kipe, ja sam te već nešto osmislio u glavi, tako da, gledajte samo pozor. Joj, čut, ništa mi ne govor, čut, nemoj ništa da ne govori. Neću ništa ne govor, majmune, šutam. Čut, majmune, ovo, joj, ovo ću povećati za visinu, ovako, i malo ću kao all, o, previše. Joj, imaš one, imaš one ideja. Jel to to? Joj, ne valja. Joj, šta ne mogu opratiti, teško već smo potrošili minutu. Čut, ništa nego, jao, Impe, pa ja krenu obrnuto, joj, sve u redu, sve u redu. Evo, jel ovako? Sve u redu, ljudi moji, ne valja, kurac je sve u redu, brate. Pa ne valja nikod mene, Šone. Jao, ne valja nikod mene, au, oj, dobro, znači, ide li Šone, ide li? Ide, čut, ništa nego, vori, znači, ovako ćemo. I smanjiti, joj, ovo je preteško, ne mogu se skoncentrat kad imam golo piti. Čut, joj, i ti pričaš, Međede, i ti mene, joj, i ti mene dekoncentrišeš, Međede, ona jedan, čutim, pe, dokle stigo, brat moj, dokle stigo. Pa, brat moj, nisam ni počet, veruj mi. Meni se sviđa kako izgleda kod mene, bez ojebancit, kažem. Ljudi, znači, tu će ovako da izgleda, stani, idemo za još jedan blok gore, znači, idemo za još jedan blok gore, super. Super, vidjet ćete, znači šta je super? Tu, ma, čut, jo, ima to, da bude... Pa ja mi ljudi sad sve ovo obložiti, joj, ovo će biti pretiško, nema veze, može Impe, može to Impe. Dobro. Ajmo, ovako, ne, nije tako, dobro. Ovako. Joj, ej, ali Impe, napito je ovo, brate. Pa prenapito, koliko nam je ostalo još vremena? Kad se zajebavamo, sinek, a? Koliko nam je još vremena ostalo? 8 minuta, Impe. Ne, seri, nema šanse da evo završi. Mi ništa napraviti ovdje, ništa mi nismo napraviti ovdje, ali ajde ne, već se vraćamo. Ne, bar liči Šone na kući. Ma nek liči, ma da, upravo. Ja, Impe, konju jedan. Čuti konjino, šta da radim, a ništa, uzmi ovaj blok Šone. Ovako, ljudi moji, znači odlučio sam da budi ovako dva bloka. Impe, kako ti napreduješ, dokle stigo, brat moj? Na početku sam. Šta? Na početku sam. Nemoj zajebavati. Šut, ništa mi ne govori, ništa mi ne govori. Jel zajebavaš ozbiljno? Ne zazam se, majmune jedan. A? Ne zazam se. Joj, Impe, sinek. Ne vezi ovo, nek bude malo nakaradno s ove strane. Čut, joj. Šta je bilo? Dobro je, kod mene je super izgleda. Ja sam zadovoljan sam kako izgleda. Sve će napravio. Znači, krug je ovako, ovo ono neka je zajebacija. Kakav krug? A? Kakav krug? Pa onaj ananas, ona zajebacija. Na početku sam. Jo, šta bi ljud mogu zakro? Jo, evo problema Impe, evo problema, evo belaja. Jo, ne znam. Neka tako ti treba. Čut. Oj, Šone, već 4 minuta očekaj. Da li bi ovo, 4 minute? Nemoj zajebavati. Malo ćemo produšiti vremena ako budem imao. Jo, ljudi, da li ima ovo veće govno? Stani, ja, evo ga ovdje, o, Impe. Kod mene, vidit ćeš kod mene kako će ovo da izgleda, brat moj. Ljudi, lajkujte, znači, naše klipove i subscribeujte se na naše kanale ukoliko niste, to obavezno da uradite. E, sad Impe, ja mislim da sam, čekaj,
Šta si? Čekaj, čuti. A znam ja da si ti budala, ali... Ma čutim našu borbu, daletno jedna. Čuti. Jaaa, šta da sam uradio? O, Impe. O, Impe, pa ovo kod mene nasel liči sam na... Jooo, šta je ovo, ljudi moj? Ma ne, ma dobro je ovo, ma dobar posao, super je ovo. E sad, ono što bi mi trebalo sladići, ne znam ni ja šta je, ali razumiješ, nešto bi mi trebalo. E, ljudi moji, ja ću ovdje da, znači, postavim ovo, op, Impe, kako napreduješ? Pa što ne, brat moj, znači nikako. Jo, Impe, da vidiš kućice, sunce ti jede. Da ti vidiš meni, brate, jo, da moj, pa jo, oni... Impe, ovo naj... 5 minuta. Ovo liči na sve osim na spužava kuća spužava boba. Čut, nemoj ništa govoriti. Ma i ovo, ako ocijenite broj 2, znači ako date ocjenu... Oj, Bože ti sačuo. Ej, ljudi, znači ozbiljno, upravo Impe. Tašta, ako i ovo ocijenite s dvicom, bit će to super. Ja stavljam neke gume nešto iza jebancije. Gume? Pa sa strana, ono, čisto malo dekoracija i to. E, šta mogli sljedeće, ja nemam pojma. Dokle si ti došao, Impe? Evo, do drugog sloja. Do drugog sloja? Jaj, pa ne požurim pekonjera. Stan, šta mogu? Uj, da li bi ovo mogu kao lišće gore? Jaj, Impe. Lišće? Pa jaj, pa ono gore na grob što ide. Ja, pa čovječa, zaboravio kako izgleda kuća. Ja, međeri, ja... Učoravo nas lijepo radim, što ne vratim. Učoravo nas lijepo, jel? Joj, čuti, oj, ja moram ti priznat, slušaj. Malo nakaradno da radim, malo zbogo. Slušaj, ba, ja moram priznat da sam malo, razumiješ, ovaj, pogledao prije nek što smo počeli. Ne, seri, ja nisam. A pogledao kako kuća izgleda, razumiješ? Ma ja, a dobro znam, gledalo sam. A dobro, pa gledalo si, a šta si čuti? Ajde sad ovdje ga, to, ne valja, upravo, ne valja, joj, ja uzeo isto neka jaja da postavljam na kroz, neka jaja, ma nemoj me ništa, ma čudi, ne postavljam jaja, joj, oližeš mi jaja, baš se ti voliš da mi igraš jajima, međede onaj jedan, uglavnom ne vezi, dobro. Dobro ovo, ljudi moji, izgleda. Ljudi moji, znači ovo sam skoro završio, to je to. Šta ba završio? Pa ne, bez jebancit kaže, meni se sviđa kako se napravi. Braćo, ocijente dole u komentarima, od 1 do 10, znači nema šta. A, brate moj, pa sačekaj da ja završim. Pa ne, ništa ti ne... Kako ima vremena još? Pa ne, imam još tu posla, razumiješ, opšteno ti. Aha, jest ovo teško. Koji, šta me natjera da radim ovako, čovječe, gdje sam, majmun? Čuti, O, pa ne smiješ ti nikako vidjeti, a ne smijem nija, joj, znači moram čekat tvoj video. Znači ovo ovako, ja, ljudi moji. Ne veze, pa u pravu si rekao, moramo čekat klipove. Ne veze, neka, to me zanima, i vas ljudi, vjerovatno, tako da svi posjetite one to video. Da, isto tako, Impe to video, ovaj, i ocijente i na njegovom kanalu, okej, ja sam skoro završio šta. Šta si? Ja sam skoro završio. Stani bole, ja hoću malo i unutra da rekao da nešto napravim. Šta ba unutra? Pa unutra konto rekao malo nešto. Jaj, pa na što ovo ličiš one? Šta je bila? Ovako, znači ovdje mora biti malo deblje. Stani, čuti, nemoj me ništa pitat, ništa me nemoj pitat. A ništa te ne pitam. Dobro. Ne, dobro. Šta je dobro? Dobro. Čutim pe ovo, dobro će ovo ispast. Dobro će ispast. Ljudi moji, znači, evo i unu... Jao, ne valja im pe. Jao, ne vezi. Ne vezi, ovdje ću morat ovi staviti blokove, bože moj, šta da se radi, ljudi, takva vam je siću, takva vam, to, super, super, i unutra je malo, razumiješ, malo druge boje, ali ne vezi, Impe, kako si ti, mislim, dokle si ti došao? Jesi unutra išta napravio? Unutra? Ja. Da ću unutra praviti. Pa ono, onako, reko čisto da se može ući u kuću, razumiješ. Ma ne može se kod mene ući, nema teorije. Ne može se ući, pa čekaj spravio. Pa šut, vidjet ćeš. Jo, ljudi moj. Evo ga, ljudi, znači još malo, znači samo sekunda. Koliko vremena? Minuta još ima. Meni baš one, pa nema, minuta još. Ja ne znam, ja šta bi još mogu urati. Ne, ja pojma, ljudi. Znači, stan da nađem. Oj, čuti, nešto sam, joj, da li bi još nešto trebao, ljudi moji, za sad ova kućica ovako izgleda, razumiješ? Morate priznati dole u komentarima da podsjećam malo na tu kuću, ovaj, o tom potom, pogledajte ovo, gore je, razumiješ, sve ovo idealno napravljeno kao lišće, ovo, ono, nisam uspio da napravim prozore, ali, bože moj. Jaj, Šone, brat moj. Šta je, brat moj, šta je bilo? Pobjeđeš me ovdje 100%. Neću, ti ćeš mene pobjeđi. Ma ti ćeš mene. Nema teorije. Ljudi,
Ne, slušaj, doduše ne znamo, to je na ljudima da odluči. Ja, meni se sviđa kako sam napravio mo, znači, gledaj sine. Ozbiljno. Jo, impe, jedva čekam tu klip sine. Jedva čekam, slušaj ovako. Ja isto, jedan drugom, slušaj ovo. Jedan drugom ćemo dole u komentarima da ocijenimo kuće, znači, pazi. O, ljudi, brutalno, sviđam se, još mi samo jedan detalj ostao. Još samo ostao? Jedan detalj. Jo, što, ja, a, vrijeme, impe, vrijeme. Ja sam stao. Hoćeš mi dati samo, da samo taj jedan detalj, samo jedan detaljčić. Evo, daću ti još jedan detaljčić, ovaj, ali o tom potom ljudi, znači zipa moje kuće. Ništa, brat moj. Zipa moje kuće, moja kuća je završena i ona izgleda ovako, ovaj, iskreno meni se sviđa, iznenadio sam sam sebe kako sam i napravio prije svega. Ovaj, krov je mogu malo bolje, ali bože moj, razumiješ, ne vezi, sve je ovo super. Uglavnom, tu je ta boja, podsjeća, dimnjak je tu, prozori nisam uspio da stavim iz razloga tog što, razumiješ, je ovako nakon. Malo. Bratine moje, znači ja razmišljam da uzmem i ovo jedno čudo i da postavim ovamo čisto. Šta, završio jel? Završio. Čekaj sam da ja ovu postavim. Hajde, hajde. To je to, čisto onako burazer. Hajde, evo, eto, gotovo. Da stoji. O, evi, ja sam završio. Joj, ljudi, ljudi moji, završio sam. Znači, ga dole ocenjujte moj ocenjujte. Rad, a Šonetov da vidite, posjete njegov video. Isto i tako, Impe to. Dole u komentar, znači, pišite Impe, ocjena taj, ta, od 1 do 10, i Šone, ocjena od 1 do 10. Taj, ta. Znači, pa meni, realno, ja bi sam sebi dao ocjenu šesticu. Šesticu, ja bi sebi, hoćeš, realno, ja bi sebi dao možda čak i devetku, bez zajebanci. Sviđam se kako sam odradio, ali slušaj. Ja znam, meni baš, moglo je bolje, realno. Slušaj, ja ću tvoju kuću i ti ćeš moju kuću detaljno da ocijeniš onog momenta kad, razumiješ, mi uploadujemo ove klipove tako, na YouTube. Tako, ja ću te komentari sad. Isto tako, burazer. Mano, znači, ljudi, lajkujte moj njegov video ukoliko želite da nastavimo s ovim. Da, dobro ste ga čuli, subscribeujte se na ovaj kanal i na Impetov kanal. Ja, evo ja ću čisto onak, mada ovo ništa ne znači, ne brnite ljudi. Šta radi, bro, šta radi, ja mislim mi odjavljujemo klip Badgede ona jedan. Ma eto ga, gotovo, evo, pogledalo ako sferca, to je nekako, ljepše. Ako želite, opet kažem, znači ako želite pogledati Impetov klip, a hoćete, logično želite, imate dole link, ovaj, prvi u deskripciji, to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se čemu. Inače, ovo su prozori, ovo su prozori. A, ovo što ćeš vidjeti da ne bude da su oči kontaž. Aha, dobro, uglavnom vrata nisam stavio, nema veze. Uglavnom, dobro ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Posjetite Šoneto video, naravno. Subscribeujte se na njegov kanal, like isto tako video na Impetov. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i čao. Ćao.